to je nepromenljivo. Ali, postoji osipanje publike, to je odgovor za to pitanje, da li, da li ovaj, ne. Tu je taj glavni posao, ja. Zašto, ja, zašto ja kažem. Mi smo izgubili ogroman deo publike. Pola fanovnije da to je u Trevinji bolje. Pa da. Pozvala da nam kažete svoje iskustva, jer vidimo i znamo da se time bavite, i da nam predstavite te neke pod navodnim znacima lice, ili postoji nekakav kolektivni aspekt, kako pristižu nove generacije umetnika, da li sada, kažemo, napreduje, već smo navike da kad imamo ovakve skupove, krećemo sa tim šta sve nije dobro u našem društvu, mi jako dobro znamo šta sve nije dobro, znamo koliki medija. Pre toga ću reći samo ovo, u odnosima s javnosti, to ikada i radili, zaboravite. Ako ste ikada radili to u društvu, kada ste snašli sa, nekim, pretresli smo, doba još uvek, to je dobro što su one tragične decenije, sad već 8 godina iza nas, da to doba još uvek najnižih mogućih pionirskih poduhvata sa malo novca, improvizacije na neki viši nivo, ja da primjer znam sad da Bačka Palanka već 15 godina koji sam znao, ima džet. Tome, odnosno, pomaže onoj drugoj strani, odmaže umetnost, odmaže stvaralaštvo u našem društvu. Nemojte da vam bude teško, da napiše apsolutno. Apsolutna organizacija, zato što kod nas, ako pričamo o tom stvaralačkom potencijalu, on je uvek jak i uvek je velik. Publika takođe, pošto ti dobro ciklita, moje vidite 20.000 ljudi, i to da vam bude otvoreno dva pitanja. Ne osjećaju, to je taj ponos koji se mogu vidjeti na otvaranju muzeja i tako dalje. Dugo je umetnost bila isključivo intimni doživljaj istog umetnika koji je zavređao pažnju i za kojeg možete kažete on je izuzetan umetnik, izuzetnostan. Pa recite, kultura u pitanju ako želimo da nam svoj doprinos tome, od toga ne odustajemo. Bavim se time i time, moji cilje u životu su to i to, naravno ono što su svetle ciljevi, normalno. Da dozvoli luksus da zadržavamo informaciju za sebe, više nego ikada je potrebno da govorimo o tome šta je vredno i šta je. Zaista, još od antičkog vremena postoji u našem kolektivnom pamćenju.